prošle nedelje na Paliću održana je e-trgovina. Ova manifestacija ima za cilj promociju elektronskog poslovanja i ovo je 10. put da je okupila sve zainteresovane iz Srbije, ali i regiona. Prva dva dana se zainteresovanima predstavljaju mali ili veliki biznisi sa svojim rešenjima, dok je treći dan akademski, to jest namenjen obrazovnim institucijama. Konferenciju otvorila ministarka Jasna Matić, koja je istakla da vlada podržava sve inicijative koje pomažu privredi da postane konkurentnija. Ona je pozitivno ocenila e-trgovinu, rekavši da u ovim kriznim vremenima internet preduzetnici najbrže reaguju. Ja mislim da i moje samo prisustvo na otvaranju ove manifestacije svedoči o tome da vlada prepoznaje značaj, da daje punu podršku svim inicijativama iz nekoliko razloga. Pre svega, elektronsko poslovanje je uopšte u svetu jako bitno. Za male zemlje kao što smo mi još je bitnije nego za velike zemlje gde postoji efikasno tržište i za naše preduzeća koja su dugo bila lišena stranih tržišta, pa i domaćeg tržišta zbog različitih okolnosti, svi načini da se dođe do potrošača su zaista dobri i treba ih podržati. Elektronska trgovina kao nešto što se zasniva na novim tehnologijama i što ima ogromne stope rasta, sigurno je nešto na što i mi treba da obratimo pažnju i zbog toga ministarstvo zaista i sve snage podržava ovakve inicijative. Pre nekih 10 dana pušten je u probni rad portal elektronske uprave Republike Srbije na kome je moguće u potpunosti izvršiti elektronske transakcije sa velikim brojem institucija iz centralne vlasti, znači republičke vlasti, ali i pojedinih lokalnih samouprava. Za sada je broj tih usluga oko 50-ak, neke od njih su dostupne u punom obimu, znači mogu se završiti na elektronski način, neke od njih su samo na nivou informacije, znači nivo 1, neke od njih nude i formulare nivo 2. Trenutno je moguće izvršiti elektronsko plaćanje na tri načina, i bankingom za one građane koji to inače rade, uplatnicom u pošti ili banci koja se automatski generiše u sistemu ili Dina karticom. To je jedan suštinski novitet. I prva transakcija, evo to je možda zanimljivo reći, je transakcija naše građanke iz Pančeva koja je izvadila izvod iz matične knjige iz Loznice, platila ga elektronski na portalu i on je već isporučen. Poslednjih par godina e-trgovina obezbeđuje i live streaming za sve zainteresovane koji nisu u mogućnosti lično da prate predavanja. Takođe, prilikom ovakvih događaja, Twitter se usija od broja postavljenih poruka. Ove godine, jedan od predavača je čak prokomentarisao negativne tweetove povodom e-trgovina Awards dobitnika. S obzirom na lepo vreme, veliki broj prisutnih je bio kako u sali, tako i u bašti, gde su sa svojih laptopova pratili neke prezentacije. Iako je odziv sponzora i posetilaca bio manji nego prošlih godina, e-trgovina je još jednom uspela da okupi sve zainteresovane. Sudeći po profilima predstavljenih kompanija, elektronsko poslovanje nije više apstraktna reč za poslovne ljude. Globalna ekonomska kriza je naterala kompanije da se okrenu internet poslovanju u cilju smanjenja troškova i povećanja profita.